ja sam po prirodi optimista i nadam se da ću u toj firmi, samo ne znam naziv, Miroljo valjda, da ću početi da radim kao nekad u nekadašnjem 1. maju. Ovde vidim, ja imam 30 godina radnog iskustva, na doradi i finalnom peglanju i nadam se da ću opet tu da pronađem sebe kao nekada i da uživamo u radu. Vi ste iskusan radnik u tekstilu, je li tako? Kako da ne. Ovde, koliko sam mogao da čujem, preko 300 radnika se traži. Da. Nadam se da ću ja da budem među tih 300 i da ponovo, kao nekada, pratimo sjaj pirotskih tekstilaca, brojača i predratnih i posleratnih majstora zanatlija na osnovu čijeg znanja je nastala industrija odeće 1. maj Pirot.